Da li često ostavljate sestru samu kod kuće? Ne, nikad. Osim sada. Morala sam da trknem do radnje da kupim... jao! Ostavili ste uključenu ringlu dok niste bili tu. Na blagoj vatri, samo da prostruji. Odlično napreduje, a? Našla sam to jutros. Lilo, tu si. Slatkišu jedan. Ovo je gospodin Mehurić. Drago mi je. Na ruci ti piše Kobra. Kobre Mehurić. Ne izgledaš baš kao socijalni radnik. Ja sam posebna vrsta. Jesi ti nekad nekog ubio? Menjamo temu. Hajde da pričamo o tebi. Jesi li srećna? Ne vikavam se. Jedem 4 vrste namirnica, gledam levo i desno pre nego što pređem ulicu, dugo spavam, a ponekad me disciplinuju. Disciplinuju? Da, ona baš lepo to radi. Nekad i 5 puta dnevno. Prutom. Prutom? Aha, umojte ga u krpu. U redu. Nema više šećera za tebe. Hajde malo tamo, slatkišu. Drugi socijalni radnici su rekli da je baš zabavna. Jeste žedni? Dozvolite mi da vam pojasnim u kakvoj nezavidnoj situaciji se nalazite. Mene zovu kada stvari krenu po zlu. A ovde je stvarno pošlo naopako. Moji drugari moraju biti kažnjeni. Pozovi me sljedeći put kad te ostavi samu. Važi. Ako vas zanima, ovo nije prošlo dobro. Imate 3 dana da popravite utisak. Fuj! Lilo!